Za početak ja bih iskoristio priliku da pozovem publiku i da nas podrži u što većem broju. Mislim da to ova ekipa svakako zaslužuje. Na početku ove sezone ovo je jedna potpuno nova ekipa u odnosu na, rekao bih, prošlu sezonu. Nesumnjivo je da ćemo mi kolo igrati sve bolje. E sad, raspored je takav da nam pruža mogućnost da mi rastemo iz kola u kolo i da prikažemo našoj publici pogotovo jednu odličnu igru. Kao što znate, proteklih sezona mi uvek igramo pred domaćom publikom atraktivne utakmice, zanimljive, ne preterano kvalitetne, ali publika uvek ima priliku da uživa u utakmicama koje igramo pred domaćom publikom. Možda imamo male pehove, međutim to ćemo sigurno kroz neki rad do kraja ove nedelje i kroz ozbiljnost na koju ulazimo u utakmicu sve to da nadoknadimo i da odigramo utakmicu na najbolji mogući način.